y dar si un pixti o gratuito o pardon tu taxi zakin taxi zakin da pa da pa danas vestigo pravideo vape to jest nije dao vape tako je potrebno da bi bilo radio a to su baterije koje sam naručio i koje su stigle opa to pa vidimo kako to ide danas ti pokloni brati bili kao krasni pa da vidimo ne znam se čuje muzika vidjet ćemo to je to. To je koštalo 2000 i poštarinu. Skoro 2000. Šta mi se čeka, to je turac. I račun je... Ne znam. Aha, pošiljka, znači to što sam naručio, to je 2398 dinara, a poštarina je 250 dinara. Ne bi šuk. Tako da, pa da vidimo ove baterije. Ovdje kaže da su jedna baterija, neka Sony Canon VTT6 20 A. 3000 mAh. Pa dobro. Jedna, 3000, 6000. O, matematika. Pa da vidim kako izgledaš, uvijem. Mislim, baterija po baterija. Vidim što ova. To je baterija za vape. Evo, ništa posebno. Taj vape što sam ja naručio. To je ovaj dole. Sijeli. Idu dve baterije. Pošto je dual baterija. Tako da... Trebalo bi da su one... 18... Ne piše. Ali, nemoguće. Zemlje uvoza Nemačka. Ne znam da li vidite. Neće brat da ga fokusira pa da ga ubiješ. Ovo. Ajde. Rob ubiju ovo. Nema vas. Vidite sliku. Slikat ću vam ovo. Tako da, ovaj klip će biti iz više delova. Mislim, jedan klip će biti iz više delova. Neću odjedno. Zašto? Zato što ti sutra treba stigne. Sutra ili kako se treba stigne. Danas je nedelja, a ovo je juče stiglo. Nije stiglo i će snimiti klip. Tako da, ovo je juče stiglo. I što je ovo iz Beograda stiglo. A, babe iz Singapura. Tako da, čekam ga već. 22 dana, tačno. Tako da, ovo su baterije, a u nastavku ćete vidjeti kako izgleda vape i šta se dobije u kutiji, kako li izgleda i šta se dobije u kutiji i kako li izgleda. Pa da vidimo. I tako, eto nas ponovo. I danas nastavljamo dalje sa unboxingom. Evo ovako izgleda paket. I ne znam da vam možete pročitati razum ovaj. Dobro. I Singapura je stigla. Tako da... Pa, manje ovoga je. Pa, tako je. Pa, što to liči? Ok, dajte. Gupe, molim, imate kao kajnje. Brate, daj brate neki žon, brate moj, svi smo tu. Nije neki nožić, brate. Loži. To je sad ću nema. To su. Dobro. Dobro, to što je vrti kao koludio.
Sviđa mi se kutija. Ja sam naručio grejače i vidim. Tako da je sve zadnje stiglo, tako da ovo su grejače. I evo ga, napokon. Neći papir, opet. Papira vete za potpuno. I pić. I evo ga, ovako je izgleda kutija. Mislim, ništa posebno. Evo, dole, otkačem crna boja. Fučaj je od Sigelija. Fučaj S7. Pa, da ga otpukujem opet. Zato smo i došli. Tako. Ovako. Ovako. I ovako. Dobar nožić, brate, mi je. Malo sam kutio, brate, strašno. Pa dobro, da. Kao što vidite, ovo je onako malo namešteno, kao sjajno, kao Sigelij, mislim kao Vape Type. Potpuno lepo. Ovdje pišemo čaj S7, kit, ovdje boje, Sigelij, barcode. Evo, dole. Dole piše šta se dobije uz njega, ali to će se normalno da slikam. I vidjet ćete, tačno što. Pa da krenemo. O, nekako, sviđa mi se. Ajde, počnem. U, šta je ovo? E, the instruction of Sigelij security code. Ok, brats. Evo šta je ovo? Aha, znači ovo pokazuje kako se baterije stavljaju i kako ne smije se stavljaju. Warranty center worldwide. Znači, ja ovo sam držav u kojima kao garantni. Kako ga je za garantiju? Kako da vam objasnim gre? Evo ga, ovo je za T4 tank koji je u kutiji. User manual, znači uputstvo za upotrebu. E, onda ide user manual for malo engleski, malo zapiški. Tako da ovo je uputstvo za upotrebu za Fučaj R7. I napokon, evo ga, kako izgleda unutra, napokon, napokon ovako. Sad da vidimo. Znači imamo, dobili smo jedan grejač, pa vidimo koji je samo SM2H. Dobre. Vidimo da. Dobili smo zaštitno, to je stvarno, staklo što ide na tenku. I gumice, malo su se iskrivile, brate, ali dobro, nema se. Biće dobro. Imamo tank. Imamo tank. Sigelij. I nije loš, mislim da ovo izgleda. Unutra već ima jedan grejač. Ovdje dole imamo za protok vazduha, znači kako se otvori s ove strane, tako se otvori s ove druge. Ispod piše Sigelij T4. I ovo se odvrti. Evo, ovdje se u tank, tu se sipa tečnost. Onda se ne zavrćem da je tako jako da bude pristegnuto. I za kraj da vidimo kako izgleda Vapečić. Evo ga, Fučaj R7. Lepo mi izgleda. Evo, od ozgo. Dole nema ništa, pošto baterija se opa, ispavlja. To je očinano njač. I ovo je, ovo je obična plastika, ali nije tako nijako mekana. Ima tu magnet i ovdje gore. Ovo je onako, šta ja znam, nije ni težak, nije ni lagan, zato nema baterija. I ono, lepo leže, baš onako satisfying što se kaže.
izgleda ovaj na upregnuto je. Ovako mi dele, sad ćemo staviti slike. Ovdje imamo power button. Ove, onako je, ponovno. Može, lepo leži u ruci, kao što vidite. Lepo leži, može lepo da se stisne dalje. Ova strana, možemo u sredinu. Lepo leži. Ovdje imamo power, ovaj, pojačavamo, stišavamo jačinu. Ovdje moje USB ulaz, to je punjenje. I imamo jedan mali ekrančić. Mislim da je to sasvim dovoljno. Sviđa mi se jako ovaj metalan je skroz, jedino je ova vratanca za vidu baterije. To je plastično. Tako da, sad ćete vidjeti slike i to bi bilo to, mislim. Ako si video video, svideo video, video si video. Ako si video, vi lajkujte, šerujte, subscribeujte, pišite u komentare ako ono što nije jasno, ovo ono, i to bi bilo to za ovaj video i pozdrav, sad ćete vidjeti slike i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav ljudi!